gorivo. Pa imamo za tribu još. Tu zbicitimo se, potom onda idemo. Pa u porak možemo udjeliti na ljevoj strani. Ide po površini koja se lakše kontrolira to što je ko brže ide. A? Pa čekamo vas. Oh!
stranu. Ti u povoj nisam ni zagrao.
sad gore, ja mislim da ne ispod. Ima tu snijeg, pada bolo. Mi jučer vidimo prema Jantu. Štime? Saudi vam? Da. Koliko ste našli snijega? 10 cm. Ovo? Da. Sad ne znam, jedan to gore se ne ispod, tič. Gore se ne može upovjeti, neko će se zbrati. Malo ima da je. Pa kaj, ne znam, ne koristi inerciju. Marko! Tu najfinije puže. Nema stavlja na brdu, treba se zaleti u brdu. Ali tu si se sad stao. I sad si još ustao. Ne znam, ali sad je puknut. Jedno s mojim Toma zašpricam. Kućeš? E, ne, ako ideš, nemoj iš gore, dosta strmo. Odnosno, ako ideš pas da se ne prebati. Ne znam što nikad bili tamo, gledajte, nisam.
migaće. Seba Mara, gdje mu stigao? Tu isto ide biciklo. Oni ne znaju taj put, da se hoće zbuditi. Pa vi će kut ide. A? Pa vi će kut ide. Znači mašina, šta nizvrdo je u... Ne, ba, kada je neki automatik. Ovo će se izvrdo. Znao, taj prenos koči, a ne baš kuhe. To je malo bez zrda, što neko će nizvrdo biti. Mi taj je kao gazo prvo
se Alen. Ovo. Oće, oće, vidiš. Ne znala kako treba ići više. Sad se neće izgubiti. Ha? Sad se neće izgubiti. Ovaj korijen skočiš od njega. Ozbiljno. Ja sam zabio svoj gul stvar. Nije, nije. Loki, da li drva? Sad mokva.
Valentina. Pa nemoj! Pa ja više ne, ti ko kreten! Ugasa kreten, Bolga! Pa vidim da nisi. Ugasa sad kreten. Gle! Šta se reš, ajde vozi! Da se da šta napravo. Pa ja pazim on ko kreten, Bog. Pa ne znam da ti pazim to. Pa ne želim bit Musa. Oj, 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 oj. Pa se ti je da se za Sanjkom podlati. Ha? Sanjkam se podlati. Pa ne znam da, pa da. Pa da se ne izvrnem. Skoro pa da je brzo hodno. Brzo hodno. Ko vam popisao znakove? Šumarija. Prvič god. God. Da. Onda skoro kada za 4 sata. Čekaj malo da. Dođem na mjesto gdje to mogu napraviti. Evo vidimo. Jebote, kreten! Gdje sam možda? Stavno, stavno. Držati. Da, da. Držati skoro isto. Malo, mnogo.
čujem nešto, pa zato pitam. A? Čujem da nešto, pa zato pitam. Pa kako vidiš, evo preko rupe, kako pa ovdje? Joj, sad ne znam. Ne znam, tam je gadno za prvo, to vidimo ovdje. To biti je ovdje. Uzmi sam ovdje da je majko. A, oči, tu trajiš polak sam. Pa da. Ima velike kolotečine sad, ovaj tu sad odmah. Dobro, da, ja mislim koji znaje kuće. Skeči. Šta je? Skeči. Ovo, ok. Ja sam mislim da možda ovdje prvo je. A isto. Nije bolje ovdje. Sada se 5 km ovdje put znam po temu. Tu sad ima ljudi, moram spasiti. Evo teraj pišat opet, kurac. Grebe se ovo, evo. Šta? Je tužna grebe se.
neću, neću ne radim. To je što na prate. Šta? Sad čekam na prate. Sad gledam. Ovo, ide, ide. Nema, ne slađa više. Ima, sad već mi zavu da prate. Ha? Ima, sad već Astro!
stalo je stalo. Vrena pjesa. Ajde bilo sam ne, ajde jutro smo krupni, krupno je kamenja, da žele, ne znam. Ono kružo, skoro ko šak. Čekam, ali šta? Pa da. Šti vozit? Samo da, te sam gleda. Ne vidi vas. Ha? Eno li vas. Šta, kući da može? Ovo. A možda sam tu opet sjeo, pa dođe sam tu. Ajde. Pa, pa da. Ali ne tu, nek iduće. Pa dobro, da mi tu ne ovo. Da, idemo. Sad ćemo u cestu. Nemaš mjesta. A? Nemaš mjesta. Ima. Not regrets.